Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo razgovarati o tome kako se država Srbija odnosi prema ratnim herojima, ne samo u ovom društvenom kontekstu, nego i kada govorimo o godinama koje su iza nas. I pričat ćemo o tome kako se i odnosi pravosuđe u regionu kada je reč o Srbima koji su optuženi. Moj gost večeras, gospodin Dragan Vasiljković, vama poznati kao kapetan Dragan. Dobroveče, dobro i došli. Dobroveče, Tina, dobroveče vašim gledalcima. Evo, moram da vam odmah zahvalim što ste došli, zato što vidim da ste ovako priča traženi, da ste ono skoro svaki drugi dan na televiziji. Nije lako biti lep. Da. Ostali ste ovako, da kažem, medijska zvezda u posljednje vreme. Pa evo, ja bih najpre da pričamo o tome, vašu priču i Golgotu svi znaju, da sad ne pričamo iz početka šta se sve izdešavalo, ali evo, govorimo o posledicama toga. Kako se po vama i da li se država uopšte odnosi dobro, ne kažem samo Srbije sad 2021. nego uopšte u svim ovim godinama posle rata prema ratnim herojima. Mi znamo da imamo i novi zakon, je li tako, u Ministarstvu rada je donesen i novi zakon o pravima boraca, nisu svi nešto bili zadovoljni time. Pa evo, šta vi mislite ovako kada sve to... Pa ja mislim da je pogotovo za jednu zemlju koja je toliko ratovala u poslednjih 30 godina, 4 rata smo imali ovde, da zaslužuje da ima posebno ministarstvo za boračka pitanja. Da ne bude socijalna i boračka pitanja. Znači, socijala, oni koji gladuju, koji prosijaci ratnici, ista priča. Razumem, ne treba to isti ljudi da radi. To su Hrvati lepo rešili. Oni imaju svoje ministarstvo za boračko pitanje, imaju, pa i u Australiji imaju ministarstvo za veterane. To je tu, odatle počinje sve. Ja mislim da je to nešto što bi... Ali to je sad već politika. Ja nisam u nekoj partiji da mogu da pokrenem to, ali kao sugestija, ovo je jedna lepa sugestija, mislim, i nadam se da ima tamo neko koji sluša o tom. I ako budem imao prilike da se sretnem sa premijerkom ili predsjednikom ili tako nešto, to će biti otprilike tema koja mislim da bi oni trebali da razmotre. Mogućnost da se formira posebno ministarstvo za boračko pitanje. To bi sigurno napravilo jedan veliki korak. A vidite, odnos prema veteranima ne da je loš, nego je najgori moguć. I to je nasleđen. Ne možemo sve da sad svalimo na, šta znam, na Vulina ili na, pardon, koja je sada, danas je, sada je Stefanović, pardon, ministar odbrane ili niti na predsjednika, niti na premijerku. A to potiče još pre 20 godina, od bukvalno od 5. oktobra. Ovo odnos prema vojnicima, prema uniformi, prema zastavi, prema svemu što je srpsko, je užasan. Kada je ministar Srbije, ministar inostranih poslova Srbije, Aleksandin unuk Vuk Jeremić, kad je, bez da ga neko pita, javno rekao, Srbija se neće mešati u sukob između kapetana Dragana i Hrvatske, to nema veze sa Srbijom. Mislim, ako to nije izdaja... To je stvarno skandalozno. Ne, to je izdaja. To bi zakonski trebalo da se goni. Jer gledajte, zašto je to izdaja? Znaš što je on 100% znao da protiv mene ne postoji niti jedan jedini proverljiv dokaz. To je on znao. Nije sada mislio možda ima nekih dokaza, pa ima indicija ili tako nešto. Prvo, kapetan Dragan je bio simbol jednog fer ratovanja, koji to može tako da se nazove, jednog kodeksa ponašanja. Pa kninđe su se toliko razlikovale od svake druge formacije, i po izgledu, i po rezultatima na kraju krajeva. Tako da je to, ta izdaja, eto, ja sam to stvarno teško doživao. Takav jedan... Ja ne mogu... Kako je taj čovjek uopšte... I čudi me da se on usuđuje i dalje, da se šeta Beogradom, da on živi u Srbiji.
Izdajnik to ne bi smelo da radi. Pogledajte, oni imaju jako lošu politiku prema Kosovu. Dakle, to nije nešto što se samo odnosi na ratne veterane. Prosto čovjek je imao politiku, to mu je način funkcionisati. Pa ne, ali to se događa. Zatim, gledajte ovako. Ja volim da koristim onaj primjer braće Mazareku. To su zlikovci neopisivi. Zamislite kad on u detalje opisuje, ja imam čitav taj snimak te njegove izjave, gde on govori kao meni je komandant naredio da je ja držim dok je on siluje, pa je onda meni naredio da je ja silujem devojčicu 11 godina. A ona je bolno vrištala, a neko iz publike je vikao čeri Jovana. Mislim, to, on opisuje to sve detalje i tog zlikovca koga bi trebalo mučiti stvarno. Mislim, nema drugo, tog zlikovca ja ne bi imao nikakvu grižu savesti, bilo šta da mu radim, nakon te slike koje je on opisao svojim rečima. Njega, predsjednik Srbije, sramka bilo. Pusti posle 19 mjeseci, Vojislav Koštunica, sramka bilo. To je takvo jedno razočarenje. Ja sam imao neke velike nade u Vojislavu Koštunicu. Pa da, vas zapravo niko nije ni saslušao sve te godine. Niko se nije ni pitao kako ste vi. Oni su prosto digli ruke od vas. Ja zamislite, toliko godina. Od vas. Jednu markicu ja od njima sam dovedio. Su postali jednu markicu za pismo, znate da, za telefonski poziv. Apsolutno ništa. Apsolutno ništa. A zavetnice su napravili neki bili neki protest, to je od ovih političkih, to oni su bili u formiranju tek tada. I to je jedino što je bilo nekih političkih i Nikola Selaković, moram da priznam. On je bio ministar pravde, on je napisao jedno protestno pismo. Mada je to palo na gluve uši, oni su jednostavno rekli, oni su iskoristili reči Vuka Jeremića gdje su rekli to nema veze sa Srbijom, mi nemamo mi s vama šta da pričamo o kapetanu Draganu. To je bukvalno su ponovili ono što je ministar rekao. A gledajte, ima sad posljedica toga. On je bukvalno dao zeleno svetlo ustašama, nacistima, da im je rekao vi slobodno smete da hapsite bilo kog Srbina bez jednog dokaza, Srbija se neće mešati. I onda su Hrvati krenuli u jedno masovno hapšenje protiv toga. Ja stvarno pripremam, ja pokušavam da organizujem ljude i da pokrenemo jednu sudsku parnicu protiv tog Handinog unuka, jer on je uzrok. Ja trebam uzeti sve. Ja mislim da taj čovjek nema pravo da više išta ima. On je toliko štete naneo tolikom broju ljudi i u Srbiji i u Krajišnicima u Hrvatskoj sa tom njegovom izjavom. I ne samo to, on je učestvao u etničkom čišćenju Srba iz Hrvatske. Ja, ako to mogu kapetanu Draganu da uradi, pa mogu svakom Srbinu. Ja, tako da je Vuk Jeremić. I o trošku države Srbije godinu dana u Ujedinjenim nacijama, dakle, i to je nešto što ne treba zaboraviti. Ne znam, samo kakvi su benefiti od svega toga. Ja mislim da je on bio Srbin, nikada on ne bi bio u Ujedinjenim nacijama, nego upravo zato što je antisrbin, dobio je tu poziciju. A kada govorimo o hrvatskom prosto pravosuđu, vi ste prošli, naravno, sav taj užas hrvatskog zatvora. Tamo je zločin, u stvari, biti Srbin. To ne treba ništa, čak i da ništa niste uradili, to što ste Srbin. Pa, ja sam vam živi primjer. Čini mi se da to tako izgleda. Ja sam osuđen bio na 15 godina robije. Pa je onda kao smanjeno na 13. Prosto je budalaština. Bez jednog proverljivog dokaza. Vi ni dan danas ne znate ni za jedan jedini proverljiv dokaz. Imate izjavu dokazanog lažova, ali dokazanog 15 puta da je lažov, koji kaže kapetan Dragan mi je šutnuo nogom u glavu. To govorite o čovjeku koji je Srbin, ja se izvinjavam. Pošto je bio jedan Srbin koji je svedočio koliko se sećam. On je drugo, dozvolite mi završimo. Ko je rekao kapetan Dragan me je šutnuo u glavu. I to niko nije ponovio, niko nije potvrdio. Nijedan zatvorenik nije, nijedan Hrvat to nije potvrdio. Znači, nema svedoka. Nekad komunisti, kad su sudili neprijateljima, nađu dva svedoka i to je... To je bilo dovoljno. Hrvatima ne treba ni jedan svedok. Dovoljna je optužba jednog lažova
da da častnu hrvatsku reč. I to je sasvim dovoljno da bi se Srbin osudio. Ali da vam kažem šta je opasno. Oni nisu prestali sa ratnim navodnim ratnim zločinima. Oni mogu vas da uhapse i da vas optuže i da vas procesuiraju i osude za pljačku banke koja nikad nije opljačkana ako ste Srbin. I to rade. I to rade. Već su počeli to da rade. Propaganda nije nikada ni prestala. Imamo i grafite koji su ovi protiv Srba i dan danas, a u Srbiji ne možete da ih vidite, recimo. Pa to je ono što ja čisto kažem. Ne morate dalje. Čak i u Sarajevu ih ima, ali ne možete vidjeti. Pogledajte Hrvatskom i vidite antisrpske grafite i onda dođite u Srbiji i probajte da nađete antihrvatske grafite i onda vam je jasno kolika su oni gamad, ti što pišu grafite. Ja mislim, ja stojim iza tih reći da nisu gamad. Oni bi mene tužili za uvredu. Vi u Srbiji ovdje možete da mislim, nema, ovo je pravna država za razliku od njih. Da ako nekog uvredim, on bi imao pravo da me tuži ovdje. Ali to su bezčasni ljudi koji nemaju obraza. Oni se ne stide. Verujte, ja sam ih podelio u tri kategorije. Ovo sam ponovio par puta, ali nedovoljno. Nedovoljno. Mi moramo ovo da ponovimo milion puta. Imate tri kategorije Hrvata. Ja sam ih studirao detaljno. Imate ustaše. Oni koji su spremni da kolju ubijaju. To su naslednici onih u Jasenovcu, u Sisku, onih industrijskih pogona za ubijanje srpske dece ispod 14 godina. Zamislite, industrijski pogoni za ubijanje dece ispod 14 godina. Niko na planeti nije imao tako nešto osim Hrvata. Imate tu kategoriju tih zlikovaca koji srbosjekom takmičili se koliko mogu Srbina da zakolju u jednoj noći i tako dalje. Onda imate drugu kategoriju ljudi, to su huškaši. Oni koji ne rade to sami, ali kao ubiga četnik, to ste videli kad su vatrepoliste one napali. Decu koja se bukvalno rodila posle rata, kao četnici, mislim, ne znaju što je rat. A ne znaju što su četnici. Da, i treća kategorija ljudi, to je najveća. Ja mislim da prilike, ne znam, 99% više možda, Hrvata unutar hrvatskih granica. Obavezno da kažem unutar hrvatskih granica. Jer sve što je dobro u Hrvatskoj, to je napustilo Hrvatsku. Verujte. Svi oni časni ljudi koji su rekli ja tu više neću da živim, koji su napustili Hrvatsku. Ja imam puno prijatelja Hrvata van Hrvatske. Imam i u Srbiji puno prijatelja Hrvata. Ja sam osvojio dve čerkice u čijim venama teče hrvatska krv i volim ih više od svih Srba ovoga sveta. To su moje čerkice. I kažem, ta najveća kategorija ljudi, ja sam probao da nađem neki adekvatno ime, ne mogu da nađem ništa bolje, ništa preciznije, ništa tačnije, nego kukavičke pizde. Oprosti, ja stvarno ne psujem i ne bi pravilno. Ali nije to psovka, to je karakterna osobina današnjih Hrvata unutar hrvatskih granica. I to se lepo vide na onom, možete na YouTube da pogledate, na onom snimku iz Splita, da imate 3000 Hrvata koji se gledaju, prava se da ne primećuju to što se radi vatrepolistima. Isto kao što su njihovi roditelji, sram ih bilo, isto se pravili da ne vide ništa. U Jasenovcu niti 11.000 dece koje je izgubilo život u Sisku. To je to. I oni su najgori ljudi. To je najgori deo. Ja ću lakše da oprostim ustašama. Mi znamo ko su oni i tako dalje. Ali ustaše ne bi mogle, ne crpe oni svoju snagu iz neke svoje ideologije. Oni crpe snagu iz te prećutne podrške tih kukavičkih hrvatskih pizdi. Ja sam to njima rekao dok sam bio tamo. Ja sam to rekao Vrhovnom sudu. Niko još nije rekao, ja nisam kukavička pizda. Mislim, ja ću da mu dokažem da jeste. Sad me zanima vaš stav. Država Srbija od 2012. prosto ima jednu pomirljivu politiku prema državama u regionu. Evo ovdje konkretno govorimo o Hrvatskoj. Da li se vi slažete sa takvom vrstom politike? Oprostit ćemo, ali nećemo zaboraviti. Da li može uopšte da se oprosti to sve? Pa gledajte ovako. Ja mislim da političar ima jednu obavezu da obezbedi mir u svojoj zemlji. A mir znači saradnja sa komšijima i tako dalje. Zato što odande stižu uvrede i dalje.
Zato ja nisam političar. Ja imam pravo da budem principijalan. Političar nema tu mogućnost. Ja namerno nazivam Hrvate kukavičkim pizdama, pokušavam da im pomognem da shvate šta su i da dignu glavu, da ne učestvuju više u tim zločinima. Jel da vam kažem nešto? Da ću vam jedan primjer. Sećate se neki Albanac koji je, sad vam puštam, kačio zastavu, veće, pa neka grupacija se digla tamo da malo tretira, pola Beograda došlo da ga brani. Razumete? I meni je drago što je to tako. Ja stvarno ne bih volao da čujem, niti da vidim da je bilo ko maltretiran za to što je manjina u Srbiji. I da vam kažem, dajte mi jednog Hrvata. Evo, ja ga otvoreno tražim u svakoj emisiji do sada. Dajte mi jednog Hrvata koji može da dođe i da kaže ja se plašim zato što sam Hrvat u Srbiji. Nema toga. A da vam kažem, nećete naći ni jednog Srbina, ali baš ni jednog. Dobro, ali kada manjina teroriše većinu, onda to jeste problem. Imali smo evo slučaj migranata, pričali smo pre emisije, sinoć koji su napali u centru Beograda, koji su zapravo pokušali da opljačkaju jednu radnju. Ne znam, kako komentarišete to njihovo ponašanje? Zašto je to dozvoljeno? Vrlo, vrlo, vrlo jednostavno. Ja se uopšte ne analiziram to. Ja imam poverenje u srpsku policiju. Ja sam siguran da će oni to lepo rešiti, da oni to rade najbolje, koliko najbolje mogu. Moj fokus je prema Srbima koji su u zatvorima zato što su Srbi. Pričali smo o braćima za reku, pričali smo o onim zlikovcima, pričali smo da su oni abolirani, da su pomilovani posle 19 meseci. Imamo Zvezdana Jovanovića. Sada gledajte ovako, ja uopšte ne želim da ga branim. Mene uopšte čak i ne zanima da li je on ubio premijera ili nije. To nema veze s ovim što ja sad u odnosu na braćuma za reko. On je anđeo po svakom pogledu. Ja prvo, on nije to sigurno uradio iz nekih niskih pobuda kao braćama za reku, nego uradio iz nekih političkih ubeđenja, nekih patriotskih, nekih rodoljubnih, koliko gotovo ne bilo ispravno. Ja mislim da je svaki zločin, svako ubistvo je zločin i ljudi treba da odgovaraju za to. Ali nakon 17 godina, 17 punih godina, ja sad ću 18 još pao, plus 18 godina samice na koji uopšte nije osuđen. Ja mislim da je krajnje vreme da mu se ponudi jedna uslovna, restriktivna sloboda. Znači, ja ne tražim pomilovanje kao što je predsjednik Srbije pomilovao ove šiptarske teroriste koji su silovali i ubijali devojčice koje još nisu u pubertet ušle. Ja govorim o heroju, jer svako onaj koji je obukao uniformu, borio se od prvog dana rata do poslednjeg, učestvovao u 4 rata, borio se protiv Šiptara, protiv Mudžahedina, protiv Ustaše i protiv NATO agresora. Od prvog do posljednjeg dana nikoga nije tero, nije morao. Mogu da se bavi nekim švercom, biznesom, kao što su svi radili onda tamo. Ja i čovjek koji je 100 puta rizikovao svoj život. Braneći srpske interese, ja mislim da je on zaradio status heroja. I to niko ne može da mu uzme. Može on da bude i sve ostalo, ali nakon 17 godina, malo samilosti, malo. To je jedan civilizacijski kod da se da šansa. Šta znači restriktivna sloboda? To je jako bitno. Ljudi misle, hoćeš da pustiš. Ne, ja ne želim da ga pustim. Ja samo želim da mu damo jednu restriktivnu slobodu. To znači i nanogica ili narukvica, kako se to već zove. I da mora 2 puta dnevno, na primjer, da se javlja u lokalnu policijsku stanicu nekog policajca koji je pred penzijom tamo, mora da dođe da mu kaže, evo ja sam ovde, ja sam živ, da ga pogleda, da ne smije da pije, ne smije da, ne daje Bože, se drogira, nešto tako, ne smije da komunicira sa nikim poznatim iz kriminalnog miljeja i ima vaspitača koga mora da informiše o svim svojim kontaktima. Prekrši bilo što od toga, vraća se u zatvor. To je ono što ja tražim za Zvezdana. Pa nije to mnogo ljudi za jednog heroja. I volim da dam onaj primjer kada je predsjednik Nixon, ja sam imao lapsus kada u jednom misli pa sam rekao Johnson, Nixon, predsjednik Nixon je
Milaj, to je najpoznatiji zločin, to je strašno. I ovaj 500 ljudi, najpretežno žene i deca, ali su muški bili u većoj džungli. To su masakri neverovatni. I dobio doživotnu robiju, odmah je predsjednik rekao ne, ne može on u zatvoru da čeka pravosudnu odluku, evo nek bude u kućnom pritvoru i dajte mu sav luksus koji može da mu se obezbedi tamo. Jako brzo se dogodio drugostepeni sud i on je smanjeno mu je na 20 godina robije. Predsjednik je 3 nakon toga ustao i rekao, bez obzira što je to najveći zločin u modernoj istoriji, bez obzira što je on najveći pravosudno osuđeni zločinac, to je radio pod američkom zastavom, noseći američku uniformu, braneći američke interese, i ja mu dajem pardon. Tako se ozbiljne države ili ozbiljni ljudi odnose prema zastavi, uniformi svojih herojima. Upravo ste mi dali sad odličan uvod zbog čega se Srbija tako odnosila i prema svojim herojima koji su pušteni, ne samo koji, znači, ajde što je isporučivala. Ratne heroje, pa i predsjednika države, nego se i odnosila, da kažem, maćehinski prema ljudima koji su se vraćali. Dok je Hrvatska, recimo, veličala svoje heroje koji su se vraćali. Pa pogledajte Merčepa, evo Hrvatska, naprimjer. Ajde, porazgovamo malo o Merčepu. Ovacije su doživljavane. Merčep je isto zločinac, ništa manje nego ova Mazareku. Njega je 11-godišnja devojčica molila, molim vas, nemojte da me ubijete, mamo, ubili ste mi već tatu. Pred njom su ubili tato i čoveče, boli, i oni su ubili i nju na kraju i majku. Mislim, zlikovac koji je neopisivi zlikovac, pored mnogih drugih, mislim, 600 ljudi je ubijeno u Sisku tokom, mislim, dok je pod njegovom tamo komandom i tako. To je strašno. Ele, za sve to on je dobio 7 zatvora, ali srpski život ne vredi mnogo u današnjoj nacističkoj Hrvatskoj. Tako 7 je dobio. Čak i hrvatski sudovi su morali da ga osude, jer su dokazi bili toliko jaki. Elem, 5 od tih 7 on je proveo po raznim toplicama i banjama, za koje morate da imate dobre pare da bi mogli sebi da priuštite takav luksus. I onda, posle 5 je pušten iz tih toplica, ne iz zatvora. tako se oni odnose prema tim. Kad se ovaj vrati, kad se njihovi heroji vraćaju iz Haga, pa to je doček. Pa to je, razumete, i tako dalje. Kad smo već govorili o tome, ja moram da priznam, i mene su dočekali lepo kad sam izašao. Jesu. Ali to se dogodilo nakon 13.5 godina. 13.5 godina! Ja ne mogu pismo od Srbije. Vuk Jeremić, ovi dalje, ministar inostranih poslova, ne znam kako biste bili. Verovatno bi je da. Ali ono o čemu se ćuti i o čemu ste vi progovorili, ja sam slušala u emisijama u kojima ste gostovali, jesu ista agresija u zatvorima koja se sprovodi nad Srbima. O tome niko neće da priča. Kao da se to ne dešava. Evo, ja sam pripučula od vas. Bravo. Gledajte ovako. Vi ste čuli za Guantanamo Bay, tako, mislim. Ali samo zbog 2. To je waterboarding i sleep deprivation. Ili na srpskom, mučenje vodom ili mučenje nespavanje. Samo zbog toga vi znate, jer nikada vi ne bi zapamtili Guantanamo Bay da nije bilo tih 2. Komitet Ujedinjenih nacija je doneo rezoluciju i zabranio takvu praksu. Gde se garantuje da svaki zatvorenik ima pravo, znači njegovo pravo, na 8 sna bez uznemiravanja. Verovali vi ili ne, dok mi ovdje pričamo sada, večeras u Lepoglavi, oni Srbi koji tamo leže, svakih 60 minuta ih bude. I to rade već 20 godina. Mi imamo Guantanamo Bay u Evropskoj uniji. I nije to više Hrvatsko, se razumemo. U Evropskoj uniji mi imamo to mučenje srpskih zatvorenika. Nije bilo tako u Splitu, ali u Lepoglavi je bilo. Mada ima više razloga da bi bilo u Splitu dok sam ja bio u pritvoru, pa kao još to nije da vidimo, možda da ga budimo svaki sat, da vidimo da li je živ, da li je... Ali to rade namerno, to je iznurivanje, to je svaki dođu u plano svetlo, da se bude vas, ne da imam da spavate, svaki 60 minuta. Niko u poslednjih 20 godina u Lepoglavi nije mogao da spava duže od 60 minuta. Zamislite. Dobro, kako je moguće da, recimo, država Srbija ne reaguje u tom smislu? Neko mora da zna. Da vam kažem,
Nasleđe, nasleđe. Znate, vi ste relativno mlada osoba u odnosu na mene. I ja se sećam ove Srbije gdje su ljudi radili za 30 maraka mesečno i onda kad dobijete platu, ako ne potrošite do ručka, možete da kupijete 2 litre goriva ako nađete gorivo. To je strašno bilo. Sve je bilo toliko. Mislim, kriminalci su bili policajci. To je užas. To je klanovi, ubijanje po ulici. To ja moram da priznam, pošto možda vi to ne primećujete, živite ovdje. Ali ja sam veliki optimista za Srbiju. Vidim neke pomake. Nedovoljne. Ja još uvijek nisam uspio da sednem. Imao sam sastanak sa ministarkom pravde, vezano za ovo, primjela me, obećala je sve. Ali još uvijek nisam uspio da sednem sa onim važnim osobljem u ministarstvu. Ja imam obećanje da ćemo do sredine februara, sad ih ovdje stavljam na crtu, da ćemo sesti da porazgovaramo o tim nekim stvarima. Ali moramo prvo da se dogovorimo. Da... Optimista, da, na šta mislite? Mislim, to je značajno u ovom trenutku. U svemu. Ja mislim da patriote sede danas, da većina ministara danas u vladi su patriote. Mislim da to nije više ona žuta priča, da to nije više... Još uvijek imate one preletače bez... Znate šta, ja sam siguran da vi ovdje u vašoj ekipi imate nekog koga baš ne bi najviše volili da vidite sutra na poslu. Razumete, bilo bi lepo kad bi otišao. Možda oni mene nešto. Ili oni vas, da. E, zamislite na nivou države koliko ima takvih ljudi, a trebaju ti. Znate, možda oni ne bi htjeli da vas vide sutra na poslu, ali treba im ova emisija. Razumete, isto tako, treba vremena da se to... Ali ja vidim ta neka mesta koje mi smo imali, na primjer, ambasadorku u Hrvatskoj, koja je pozvala konzula i rekla, zašto ti ideš kod kapetana Dragana? On je osuđeni ratni zločinac. Zamislite, predstavnik Srbije to. Nije normalna više ministarka. Ali tu su te čistke. Treba vremena malo. Ne možeš ti odjedan pa da dođeš da zatvoriš državu pa da je gradiš iz pepala. Ja sam optimista u svakom pogledu. I u ekonomskom smislu. Ipak danas ljudi, kogod hoće da radi, ima posla, verujte. Ja sam sam lepio pločice, kod mene nisam mogao da nađem keramičara slobodnog da mi to izlepi. A kad sam ga našao, za ono što je on meni cenu koju je dao, pa to u Australiji ne bi mogao da zaradi, verujte. Tako da sam ja sam završio i lepio pločice. Dobro, vi imate ogromno životno iskustvo, prosto živjeli ste i u drugim državama preko, tako da verujem ako kažete da ste optimista, onda hajde da vidimo šta će se dalje dešavati. Ali kažem, dokle god se relativizuju činjenice kada je reč o nekim zločincima, dokle god se montiraju procesi ljudima koji nisu krivi, evo vi ste žrtva montiranog procesa, mislim da ne možemo da idemo nigde napred. Ali da vam kažem nešto. Znate, ne samo Hrvatska, govorim o Srbiji uopšte. Nije samo politika to kriva. Ja sam stvarno apolitičan u tom nekom partijskom smislu. Ja ću uvijek braniti moju državu. Ne samo pitao vas za mišljenje. I tako. Ali, što ste videli i takav život. Prosto, eto. Da. Ali mislim da pred nama stoji jedna bolja budućnost. Da će trebati malo vremena, ali kao što sam rekao, verujem da u današnjoj toj ekipi ljudi koji vode ima najveći broj njih su patriote koje... Međutim, i kod nas i u narodu je malo problem. Mi ne umemo da prepoznamo dobro. Niko, ja uopšte ne čujem ljude da vole da pričaju o dobrom. I onda ako neko kaže nešto dobro, onda aha, on je režimski čovjek koji hvali samo ona. I zato, znači, mislim, evo, daću vam jedan dobar primjer. Povlačenje 18 priznanja Kosova. Ja stvarno nemam veze sa Ivicom Dačićem. Nikad nisam glasao za SPS, nikad nisam, nemam u tom nekom smislu. Znam ga još dok je bio klinac, mislim. Tako da, međutim, 18 priznanja dok je on bio glavni i odgovorni inostranih poslova, razumete? Ja bih mu napravio spomenik za života o njemu, zbog toga, ne zbog čega nekog drugog. Ne bih kupio njegove ploče kada... Ja vidim, voli da se hvata za mikrofon i da krade slavu. Kada ne znam da ima ploču. Krade slavu Zorici Brunslik. Ali to što je uradio, pa ljudi, pa skinem u kapu, kaži hvala ti, prijatelj. Daj još 18 ako možeš.
Ne, čuješ mastatora, ali ma to nije ništa. Ali u Srbiji je prišala kako su to beznačajne neke zemlje za koje nikad niko nije čuo. E pa vam kažem, ali upravo o tome, opozicija ovde se smatra da moraš da budu... Ja sam opozicionar u duši, ja sam pravi opozicionar. Ja stalno ukazujem... Da biste 90-ih i bili, ili tako? Pa uvijek se, pa normalno. Obnove, to se seća. Ja, ali da vam kažem, nisam opozicionar koji će da ruši moju državu. I neću da rušim ono što je dobro. Ovdje kod nas smatraju, ako si opozicija, da moraš po svaku cenu da rušiš one koji su na vlasti. Ne, ja hoću da im ukažem, ja hoću da im dam šansu da poprave nešto. Ja kažem, evo na primjer, da se vratimo malo na naše heroje. Mislim da zaslužuje. Kad kažem heroja, Zvezdana Jovanović. A ja moram da spitam, gde su nestali heroji danas u Srbiji pre nego što počnete... Kako mislite, gde su nestali? Gde su nestali? Evo pričali smo malo pre šta se dešava na ulicama Beograda. Gde su ti ljudi? Gde su nestali muškarci koji su hrabri? Nešto ne bih rekla da ih ima danas. Evo, prosto ispravite me ako grešim. Pa reći vam zašto. Ja mislim da se pokazalo da je jako puno hrabrih Srba stradalo. Stradalo, izgubilo život, to je pa ih više nema, ali stradalo i na drugi način. Tužno je to, na primjer, evo daću vam, statistika vam govori sve. Zamislite da, šta znamo, do 118 presuda za ratne optužba za ratne zločine, 90 i nešto su Srbi. 12 su Šiptari i svega 2 Hrvata. A mi znamo da je toliko, toliko više zločina bilo nad Srbima nego nad Hrvatima. Mislim, evo, samo pogledajte priče o zločinima. Pogledajte žrtve, pogledajte grobnice. Pa poliko, a kako je moguće? I onda Hrvati s nekim pravom kažu, pa ne, Srbi su zločinice, evo vidite koliko, pa čak i u Srbiji. Da se vratim još malo unazad kad ste rekli grobnice, evo da se setimo i krfa, zašto da ne? Zašto stoji grb Hrvatske? Mnogo više Srba je izginulo na vidu, to znate i vi, eto, prosto bili ste tamo, pretpostavljam, u memorijalnom centru. Vi ne možete vidjeti, Hrvata tek nekoliko, Srba ima najviše, ali oni sa punim pravom stoji njihova... obeleži njihove države i dalje tamo. Da, da, da. Iako je većina Hrvata bilo na strani Austro-Ugara. Zvonite, neprijatelji. Pa, apsolutno je to prošto uzev činjenice neke. Da. Eto i to da prokomentarišemo. Zašto da ne? Ali, sve to o čemu treba. Ja, šta ja mislim da je stvarno, i onda je jednostavno, ja mislim da je zavladao strah. I kod političara. Joj, nemo, ja se slažem s tobom, kapetane. Sve što si rekla Zvezdanu Jovanoviću stoji. Apsolutno si u pravu, ali jako bi mogao da ja ne budem taj da pokrećem, možda će mi neko zameriti zbog toga. Neko drugi mora da. Sramota. E, to je ta kukavičluke, znate. To je to što se, ako veruješ u nešto, dajte ljudi, možda ja nisam u pravu, ali razuverite me, dajte mi neki jači argument da Zvezdan ne zaslužuje restriktivnu, uslovnu slobodu. Toliko smo uzeli mi tom čoveku. Toliko je on dao Srbiji za sve te godine dok je nosio tu uniformu pod srpskom zastavom. Toliko smo mi uzeli od njegove porodice, od njegove supruge, od njegovih sinova. A toliko malo ne možemo da mu vratimo. Restriktivnu slobodu sa kuglom oko noge gdje mora da se javlja policijskoj stanici. Pa nemojte ljudi, pa to je samo jedan običan kukavičnog straha. Ja se nadam da, gledajte, prvo, ali mora i u narodu da se priča o tome. Ja ne očekujem da predsjednik sada, on može, on stvarno ima ta ovlašćenja, on može da donese tu odluku, ali to je onda malo diktatorski, razumete, ja ću da uradim to. Ja očekujem prvo da se podigne svest u javnosti, da građanstvo da svoj glas, ja sam gotovo siguran. Moja je procena i nije mi loša procena, verujte, kad su u pitanju ljudi kao što je predsjednik, na primjer, da kada bude imao podršku građanstva za tako nešto, da će on uraditi to što građani hoće. I to je moj cilj. Ja sam posvetio sada sve svoje vreme, sve svoje resurse i želim da vidim Zvezdana Jovanovića na uslovnoj, restriktivnoj slobodi. To sam htjela za kraj da vas pitam, šta vi trenutno radite. Evo, vi ste već, sad će godinu dana kako ste slobodan čovjek. Ja ne volim tu rečenicu slobodan čovjek, jer smatram da je sloboda negdje stanje svesti i da ne može neko vama da da slobodu.
Ali dobro. Bavite se fondacijom, to ste mi rekli pre emisije kad smo razgovarali, vašom. Ja nisam ni znala iskreno da još uvek radi. Drago mi je zbog toga. Pa ćete malo da mi kažete o radu vaše fondacije. Sad ću moram da vam kažem nešto. Pa da sa time završi. Nešto u tom delu. Ja sam jedan od najpoznatijih ljudi u državi. Bio sam u zatvoru. Moj se brak raspao dok sam bio u zatvoru. Nemojte da sudite moje bivšoj supruzi. 13 i pol godina je dosta jako puno vremena. I to su stresovi isto, tako dalje. Ali ostao sam sam. U Hrvatskoj postoje velike restrikcije komunikacije i tako dalje. Ja nisam teo i preko telefona da tražim pomoć od nekog drugog. Moja supruga je bila zadužena da me održava u zatvoru. Međutim, dogodilo se meni da 3 mjeseca ja u zatvoru nisam imao da kupim kafu. Nisam imao da napravim telefonski poziv. Jer nisam više imao komunikaciju sa suprugom, a svi ostali Srbi su mislili, neko vodi računa o tome, razumete. Ali ako se to meni dogodilo, ako se meni ovo hapšenje dogodilo, verite, može i vama, možda smako me. Najverovatnije neće, ali može. I zamislite te kako je Peri Petroviću, koji leži u Lopoglavi i niko živ ne zna za njega i on je prepušten sam sebi. 4 Srba je izgubilo život. Izgubilo život u zatvorima dok sam ja bio. Tamo su mladi ljudi koji nisu trebali da umru. Treba pričati, zapravo zato sam se izvala između ostalo, to da kažemo i mislim da smo uputili apel i da će čuti one ko treba da čuje. Ja se nadam. Fondacija je sada, glavni cilj fondacije je pomoć Srbima koji su po zatvorima grehom rođenja, čiji je greh zato što su rođeni. Mene ne zanimaju kriminalci, da se razumemo. Ja ne želim da budem zapamćen. Ne, govorimo o Srbinu koji je tamo zato što je Srbin. Zvezdan Jovanović da je Šiptar, davno bi bio pušten. Još ko zna od kad. Da je Hrvat, sigurno ga ne bi ni osudili pod takvim dokazima kao što su bez rekonstrukcije događaja, bez igde ičega, na tako niskim dokaznim standardima. A kako vi praktično možete sada kroz fondaciju da pomognete njima? Kako? Na koji način? Pa ja želim da podignem prvo svest građanstva o tome, onda želim da pokrenemo jednu peticiju i jednu zamolbu predsjednika da iskoristi svoje ovlašćenja i da odredi tu, možete u okviru zapisa, proučili smo sve to, da ne ulazim ja sada u pravne procese, ali da ćemo zamoliti predsjednika da iskoristi tu svoju mogućnost i da da tu uslovnu, restriktivnu slobodu. Opet kažem, nije to puštanje, nego jednu uslovnu, restriktivnu slobodu gdje on nikome više ne predstavlja opasnost. Mnogo godina je prošlo, on nema mogućnosti, pogotovo sa tom restriktivnom slobodom, mislim, tako da je krajnje vreme, koliko zbog njega, toliko zbog njegove porodice, njegovih sinova, njegove supruge, i zbog ljudi koji su nosili uniformu, zbog srpske zastave, zbog onih 12 godina koliko je proveo boreći se protiv toliko neprijatelja, tih 4 ratova koje je ratovao. Zbog svega toga mislim da mu se treba dati. To je jako malo u odnosu što smo mu uzeli. I to je ono čime ćete se baviti, jel tako, u apsolutno. Samo ste usko fokusiran na te stvari. I Vukom Jeremić. Ma, da. Ali na drugi način. Hvala puno što ste bili moj gost. Vidimo se naravno uskoro pa ćemo da pričamo o novim temama kada za to bilo povod. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sljedeće nedelje. Prijetno večer.